So. Šta? Lakše je tako, ljepše će nam biti nego ovo u Grču da stanu. A što me jednostavno ne pustiš da se ja uverim da nema potrebe, da ti ne verujem? A nemoš to za jedan dan, ni za dva dana. Već je prošlo jedan nekoliko dana. Prošlo je dva dana. Ajde, okej, ali ovdje dan traje godinu. To je bilo malte ne sreda ujutro. Ovdje dan traje godinu, znaš šta. Okej. Znaš, ali meni glupo je, tu smo kao blizu, da ne mogu te zagrliti, da ne mogu te poljubiti, ovdje da. Razumiješ šta ti priča? A ti želiš da me grliš i da me ljubiš? I još se gleda, pa da. Ja da želi ne biti ni grlio, ne biti ljubio. Kao i ove druge osobe što ne grlim, kao što s njima ne pričam, kao što se ih mršlo. Rekao i šta imam. Tako i sad tebi kaže da želi da te grlio, vazi, ljubim i to sve. Ja sam rekao i pred njima. Pa dobro i ja bi, ali to... Da se nismo pomirili, ali da ne zamoćemo, ali nije li se rekao da ne želim. Ja bih, ja kaj meni ljepše dok sam s tobom, i dok pričamo, i dok se zezamo, i sve živo. Znaš, samo da mi prijaviš. Mislim, mnogi naprave glupost. Vole ženu, ne bi je nikad ono da kažem, izdan ne bi je promijenili, ali naprave glupost. Ali to je izdaja. Tako se ja sad napravim glupost. Pa to je izdaja. Pa okej, šta? Dobro, desilo se i šta ću sad? Treba da me razapnete. Da li bi ti bilo lakše da me razapnete, da me ubijete, da... Bolje bi se osjećala, jel? Ne bi. Pa šta? Ne baš u toj meri, ali... I ostaje kao je prešao isto, tako da... Htela sam, malo mi je falilo, gledala sam to, a koliko mene, da li ima neko ko pije kafu, da ti saspem to za vrat večeras. Noćas? Da. Zašto noćas? Zato. Bože, ti si budala. I kafa se kažnjava. Pa neka se kažnjava. I vruća i može da je opeče. Ne, nego da je neko popio kafu, da ja u to sipam vodu i onda da ti sipam. Možda je da nagradim što prvi gleda robu i sve to. Ja tebe na primjer ne bih nikad polio. Nikad neću politi, nikad neću pljudovati. Pa viš da nisam to uradila. Okej, ja se više razmišljala, a ja ti kažem sad, nikad te neću politi, nikad te neću pljudovati. I onda sam sedala u pušioni i gledam onu činiju, to je čašu puna vode i pikavac, sa rekao. Ti ako misliš da to treba ti uradi, ali ja ti sad govorim, ja tebe nikad neću politi, pljudovati i udariti. Mislim, ono kad se mi šalimo, to je drugo, ono kad se udaram ovako, a mi znam, ono, stvar udariti, to nikad neću. A ti ako misliš da treba, ti uradi. Ali kad tako nešto uradiš, vjeruj mi, znači nikad više. Vjeruj mi, ali bukvalno nikad mi neće oći priče. Ne, tu je kraj za vremena. Ja sam rekao i prije kako funkcioniš, znači, kad mi kažeš nešto ružno, ne poštoviš mi to. Ne, ne, da, prišla mi, ali nikad neće priče. Vjeruj mi nikad. Da, da. Probaj da vidiš jesu. Brate, ja ću održati riječ 100%. Možda mi sviđa koliko te volim, ne. Znači, ja sam osobu volio više od svog života, ja sam sprakao kofer i otišao. 5 godina patio, takav sam. Okrenem se, ali? Kaj kraj, sve što vidiš. Eto. Nisam stala dozvola da me ljubiš. Mislim, ja mi tražiti, ću ti tražiti sada. Bog dao ruke, to da te ja privuče. Poljubim. A ne da kopam kanale, snimam. To ti ljubim, ovaj? Ajde. Ljubi me jednom. Neću. Nisi to služio. Na silu mora, no? Jedno. Nisi zaslužio da te ljubim nikad više. Nisi zaslužio? Nisam. Išli danas ako neće da se trudiš. Zbog toga što jedeš govno. Što ja? Za crni stolom i pričaš s ljudima sa kojima ne bi trebala pričaš, ali okej. Ne valja ono što, ne valja ono što ti ja ne branim ništa, što nisam posesivan, izgleda da tako treba čovjek. Pa nije tebi ne branim ništa. Možda sama ne shvatiš neke stvari, šta treba, šta ne treba, s kim treba da komuniciraš sa kim, ne, ko nam misli dobro, a ko ne. To je to. Pa dobro, ali... Ja sam primjer mršao sve osobe ko... Ali kako nisi primetio da ti me nikad uradiš nešto loše i ja verovatno onako... Nije da ja to radim namjerno, ali nekako me podsvest sama otera da ja tipa pričam s nekim s kim ne bi trebalo ili tako nešto da bi se ti iznervirao. Zato što ti, a? Da bi ti raši dati. Pa zato što ti mene nerviraš. I misliš da će me to da privuče, a ne odbije. Pa neće da te privuče, ja znam to. Pa dobro, i ti si mene odbio mnogim stvarima i postupcima, pa evo, i dalje stojim ispred tebe. A ne bi trebalo da te pogledam više. Pa ne bi. Ima ko poljubica, jedno? Da. Dobro. Okej. Ali,
Poljubio sam. Jesam ti rekao da ćete poljubiti kad god poželim? Ali nećeš biti sa mnom kad ti to poželiš. To što ja držim prekrštene ruke i što ne mogu da se branim trenutno, to je nešto drugo. Da ću bi se branila, ajde ću ti, ajde idem. Branila bi se, pođeš da se branim već dva dana. Što držiš onda tako ruke, Rosa? Zato što mi je hladno. Ali ne braniš se za urati u obraz? Pa ne možeš mi ništa. Znači i drugi to mogu? Ne. A, to vidiš. Ne mogu. Eto vidiš. Ne mogu. Ja sam ne legovan. Daš mi se zlobno. Ajde ovo što poznavaš. Ajde u medom idem. Ljudemo. Što si tako kretan? Ja stvarno želim da ti oprostim. A gledaj, ja da nisam kretan, ne bih te ni privukao. Pa to je istina. Ne bih bio sa mnom. To je istina. Pa to ti kažem. A što moraš da budeš tako? Pa da bih te privlačio? A što moraš da budeš tako? Ali ja stvarno želim da ti oprostim, a ti si kreten. Pa treba da mi oprostiš, ali ja ću biti kreten. Ma šta treba da ti oprostim to što si mi prebrao? Biću dobar! Možda to lažeš. Hoću, vidjet ću. Ma zakuni se, ajde. Neću zakuni, ali biću dobar. Kad ne bude dobar, ako misliš da neću biti dobar, to jeste, nećete ja slušati, to da se razumijem, nego ako napravim ovako neku glupost, pa jesi ti svjesna što bi tebi desilo kad bi opet ovako nešto uradio? Ne. Šta? Šta? Pa sigurno ne bi ovako fino i lijepo reagovala. Bi ubila. Šta? No, nisi svjesna što bi ti radila. Pa da, neće biti. Dobro, a šta ako ti uradiš? Što ćemo da? Pa ja neću, znaš, meni kad se neko stvarno sviđa, ja kad se zaljubim, ja sam ti kao konj. Samo ovako, i samo tu osobu vidim ispred sebe. A jesi se ljubila? Ne. Pa jesi li si? Kažeš, ne, smiješ se. Pa šta? Znači jesi, dobro, okej. Nisam se da ljubim. Ajde. Dođi me. Dođi. Pa ljubim, ajde. Ne to. Nego tebi. Ti stani pošto ja po... Ne možete se vidjeti. Olaj. Eto, ja vidim smo raštili se i dogovorili se. Kad napravi novi kiks, ti kažeš čao. A ko, šta? Nismo mi... Nismo se mi dogovorili, da ćemo da se mirimo, niti smo se pomirili. Kako da me kjeraš? No, je hladna noć, vidiš? Kada dođeš, počela si da se grijemo. Napravimo ovu našu kifricu. Okej? Neće, to ćem da spavam kod tebe. Hoćeš? Neće. Hoćeš da ja ponesem tamo? Ne. Šta će ko te ponesem i pokrije? Pa ništa, kod da ja mogu, kod da ja ne mogu da izađem odatle. Nećeš željeti. Šta da dođeš? Nećeš željeti. Dođeš, uzetiš me s kreveta i odneti me u svoj krevet. I šta onda? Misliš da neće? Stavi ti u moj krevet. Da neće ni htjeti da izađeš. Ma, hajde. A, evo ću. Ne, ješće probiš šta. Ajde, evo. Ajde, gdje spavaš to čas? Pa u svom krevetu. Dobro, okej. Okay. Ajde, evo. Ajde. Ivane, znači no. A daj. Hoćeš odmah odim u krevet? Ajde. A daj. Ma idem, evo, idem sama, pusti me. Gdje ćeš spavaš taj čas? U krevetu svom. U svom, jel? Da. Sad ćeš u bazi. Ne! Sad ćeš u bazi. Ivane, ne. A ne, može, daj. Pusti me. Ali budeš dobra? Dobra sam. Sigurno? A pusti me. E? Pa pašću. Znaš, da ne možeš da mi se gratiš, da ne možeš da skačiš sa mnom. Mogu. Spavam u svom krevetu. Još opet da te nosi? Neće nikad da dođem u tvoj krevet. Nikad. Nikad. Pazi šta si rekla. Nikad. Da, da. Ja svojevoljno. Zapazi šta si rekla. Dobro, ne, nikad, ali neću doći. Ajde, da Maja ozdravi, ajde. Ajde. A ti samo probaj da uradiš to što si planirao. Ajš, kao ne bi voljela, e. Videćeš. Osludilo bi me.
Šta se desilo s mojim nudlama? Ona opet ove vale. Ti opet je vale. Jel moguće da mi je neko pojeo hranu? Ne, nego sam mislio da ovo ide preko cijelog, da li je teko male, nego da je veće. Nisi jela? Ne. Bila sam napolju sve vrijeme. Ti ovdje imam ovo ispršeno sam, ne znam kako. Znaš kako ti je pojeo, jel? Ja sam gledala tu nešto i je pitao, ti si pitao Beša šta se desilo s jogurtom unutra. Ja nemam da, meni je ovo, meni je ovo smešno, ne mislim da se ja nemam neko bio. Jesi ti pojeo nudle ove odavde? Svašta. Ponosila ti neko. Pa? Nije pro, nije. Ponosila ti. Jel? Da. To je jedno, brate. Neko je pitao šta je s nudlama, ja sam rekla... Ne, a sad ne mogu da se sjetim ko je. Ali uzmi, uzmi kečap i ovo, ovo je dobro. Zato što neću, znam, ne volim kečap. Onda uzmi majonez. Ono ti sjeti kako je dobro. Da. Ja mi se ne jede tako pokvareno. Daj... Gdje ono ih je? Zašto ti treba tiganja, Anastasija? Čije ulje? Naše, moje, da. Hoću da pravim pomfrit, ali kasnije. Ajde, uzmi. Idu, kurac. Hoću da budu... Morak ti nosića, ovo bude mnogo ružno. Šta? Šta? Uđena. Zašto, šta je bilo? Šta, majonez je to? Da. Pa normalno će biti fuj kad je to slatko, a majonez je... Nije slatko. A? Masno je. Samo čupiti ovo vode za tog zone da dosta posla, šta? Nisam dugo spremno, zaboravim se. Da, popustiš ga da se kuva. Procijediš ga posle, to je višak vode što ostane. Da si to šećera promešam i a nemoš mlijeka? Da nemoš. Biće malo gadno, ali da, sipajem da dosta šećera. Znaš ti, Ivane, ideš u šumadlju. Ja, viš ti. Nama, nama ukrali, brate. Ne znam, to je jedina stvar koju su nam ukrali ovaj put. Pa ti kradeš. Hvalim se, ajde, neću te. Kako neko može bude? A, sam spržio jezik. Ne bi, treba svi da smo emisiji. Da uđeš, da staniš, da neće kreći, to sam i ja rekla, brate. Jer meni je neko jeo plazmu iza kreveta, koja je bila na mestu, znači ti moraš da se popneš na naš krevet ili Petrućijev, da dođeš do tog dela i da izvučeš. Jel moguće da je neko tri puta u sred emisije se pentrao po mom krevetu?